slučaju. Da ste vi vlasnik ovog vozila? Nisam, renta car. Renta car u redu, da li je firma renta car registrovana, te da li je vozilo registrovano? Kud ja znam, pa nije to moj posao da li će oni da ga registruju ili ne. Dobro, ja ću samo da provjerim na brzinu tablice. Na meni je da iznimim, a šta je na njima, to ne znam. Zbrige. Teši iz... A ko je Tešić? Ja sam 6 prvora veze. Znate kako, daj skreni, ali moram reći, vozilo nije registrovano. Kako nije registrovano? Nije registrovano, ne izlazi ništa u databazi, to jest nije registrovano. A zato što je firmino? Pa verujem, nije vaša greška. Nije naša krivica, mi smo došli, potpisali ugovor, sve je legitimno. Tako je, ja verujem da u potpunosti da nije vaša greška, već da je do te firme rentakar ili šta već. Sram je bilo zato što oni nisu registrovali firmu, to jest nisu registrovali vozilo. Znate kako je? Ovo svetlo izlaz ću skoro zaboraviti i to što registrovano vozilo, to što nije registrovano vozilo uopšte nije vaša greška. Ja ću vas samo zamoliti da izađete iz vozila. Nažalost, ne možete nastaviti da vozite neregistrovano vozilo, tako nam je rečeno, ali nećete platiti nikakvu kaznu ni ništa, već možete nastaviti sa svojim danom. Pa mogu da pozovem nekog da dođe po nas? To nije... Na meni vi možete raditi šta god. Evo, parkirat ću se, pošto ovde sam sad za nepropisno parkiram, parkirat ću ovde posle ovog semafora gde je ovaj parking, gde sam, tu ću da se parkiram i tu ću da sačekam. Evo ti je krnja. Bezbrinje, možete ostaviti ovde zašto će moj kolega da zapleni, a vi slobodno pozovite ili taksi ili bilo koga, čak mogu ja da vam ponudim prevoz. A mi moramo vratiti to vozilo u rentakar. Moramo da vratimo, ne mogu ja da... Da ga zapleniti. Da ostavim tek tako. Takav je ugovor, gospodine. Nažalost, moram ja da zaplenim to vozilo. Ne možete zapleniti vozilo koje smo mi iznajmili, onda nećemo mi da plaćamo penale za vas. Ne, brinite ništa, nećete vi plaćati nikakve penale, nažalost, moram ga zapleniti. Moramo da vratimo vozilo, takav je ugovor. Kako ste vi potpisali tamo sa firmom? Ali ja koliko znam, ne mogu da se registruju ta vozila od rentakara. Možda zato i da ću da se registruju. Ako u ugovoru šta da se radi nije vaša greška, ostajte samo tu da se konsultujem sa kolegama, ne morate nigde ići. Nije preko vaša greška. Bez brige. Kolege, ajmo vozilo. Jeste, momci. Čekaj, zusebe. Ja sme da radi ovo, brate. Ja sme da radi? Ako bre, čuj, neregistrovano vozilo, brate, pa kako da ga registrovano? Hvala mi, loše. Gradu, neregistrovano, šta treba kupim da pare, bacim pare na auto svoje. Pa daj, bre, ovo ne sme da radi, brate. Ovo je baš lupo, brate. Ovo je prodavnica za tehniku. Šta slika ovo i desno? Šta slika, lamba, truš. Neki kart. Bakar prase. Vidi ga što slika. Šta sad drka kurac ovo, ajde vozi bre. Neću, pa imam i sad ime i prezime. Brate, ja vam nešto sam ustao. Brate, ne može da nas zira, brate. Šta sam ustao, zašto nemam razlog da bežim. I ako bežim... Brate, nemoguće da se vozilo registru. Gorimo 42 litre. Brate, šta nas drka ovaj sad, je? Te ne sme da radi ovo, ne sme da radi, a šta je mi... Ovo, policija, nema šta povedi, ne radi ovo, da mi drka radi. Jel da mojko mora da mogu da vozi, šta ne razumem. Ajde bre, beži bre. Ja ću vozom sad. Jebo, mam. Nije. Pavite manem, bro. Napred, nije, bože mi, zatamljen. 500.000, danas je sreda. Da li možemo da skupimo 500.000? Google mata se tamo, brate. Ne znam da te čekaj. Me nervira ovo, moram da budem malo znao. Nije da pitan par, sorry. Nije pitbull, moj brat, terijer. Žuti, vrati se, pojačanje. Jače. Šta je bilo? Vidi kako ti nije vozila, ljudi imate. Ode. Šta je bilo, žuti? Pitbull. Aj druže, šta je ovo bre, jel je ovo FBI bre, opet zbog jednog auta bre. Ima je zašto nas drkaju pa za auto koje je registrovano bre, pešte. Ja se izvinjavam, da li možete molim vas da izađete iz vozila kao što sam vas zamolio? Zašto sad?
A, zato što nažalost vozilo nije registrovano, rekao sam vam da je u potpunosti u redu, nije vaša krivica što firma, kao što kažete, nije registrovalo vozilo, razumijem da ste potpisali ugovor i sve to, ali nažalost ne mogu vam dozvoliti da nastavite vožnju. Oprostit ću, zaboravit ću i crveno svjetlo, zaboravit ću i... Pa zovite rentakar firmu da mi dovede drugo vozilo, ja stvarno ne mogu da ostavim kolo tek tako, čime ću ja dalje? Nećete ostaviti kolo bez brige, samo ćemo zapaniti, evo kolega će preuzeti. Da je bilo prijatelj, šta vas muči? Desilo se to da smo zustavili lica za crveno svjetlo, ljubazno sam rekao da nije nikakav problem, da ću zaboraviti i crveno svjetlo. To si pijenio. Imaju i vozačku i ličnu su mi dali sve bez brige, ali vozilo nije registrovano, povjerio sam da je vas. Da, to je od firme vozilo, to je normalno. Da, svjesno sam ja toga, ali nama je rečeno da ukoliko je od firme, da svakako da zaplenimo i da nije mogu razvoje vožnje. Inspektor, reki, značka 111. Dobro dan, inspektor. Imate 3 sekunde da izađete iz auta. A zbog čega? Odbrajam. 1. E, viš kako je taserom izbog što gumu taserom, brate moj. Jesi vidio krnja? Ne, ali moguće da je ovo uradio, brate. Da. Kako može se probušiti gumu taserom, brate? Gledaj puta. Gledaj sad, samo gledaj. E sad puta na nas uvoz za šeri pozdrav. Čuješ da ste znali izbog. Vidiš tu peru, piš tako pa nije. Sad ću da vozim ovako dok ne stane gorivo. Evo, čemu ti ja pričam, druže, da vidite, brate? Jesi vidio? Sve, ovo puca na nas. Vidio. Puca na nas, zašto beži? Bravo. I sad ću da vidiš, kanje kako nas udaraju u kolima. Ja kažem, neću da vidim. Evo, zbog ovo. Ste vidio, Zeka Rotterdam i odmah je došao do čanje. Zovite. Ovi kurac, zovite. Zovite. Napiši da su pucali na nas. Jel znaš? Hoću pucam ja kao prvo. Ne da pucaš. Sram vas bilo, policija do pobjede. Pisali. Čekaj, zovem Gaju, brate, nam sredi dva auta. Sad, niko nas nije tako dok nije došao Galaks. Gde ste ljudi? A Galaks je auto karakter, nego ti igraš. To je MG. A jel Galaks je bio u Mustangu? Nije. Jeste. Uć, jači, policija do pobjede. I onda je bilo na radi, ajde udariti. Bravo, momci, policija do pobjede, hajmo. Ovaj se smije, kiselo. Policija do pobjede, bravo, momci. Bolji niste, ajde Juri. Policija do pobjede, bravo. Gajo, treba mi pomoć, Gajo. Reci. Treba mi dva auta, Murija mi izbušila gume taserom, jel to moguće? Pa učeš. Jel mogu da ti izbuše gume taserom? Ja sam trenutno vatam nekakve uzmem se za auto, za auto malo. O, policija do pobjede. Ajde, što ti treba auto, jel? Sedi. Trebaju mi dva auta, brate, jel to možda nabaviš nekako? Po jednu se, ali mogu. A? Mogu jednu. Ne možeš dva?
Ne znam, mislim, dobro, aj probat ću, gdje ti treba, za koliko? Ajde, zaustavljaj. Evo, samo da vidiš, samo da vidiš do kraja. Gde... Znaš gdje ima ta auto, ima ta auto kod mega malo, ođe. Gde? Ima, od mega malo. Gde je to? Ima je udala, vidim, mene jebeš. Odmah u put pored put, ono, veliki je mega malo, imaš balik, imaš auto. Imaš auto. Ajde, ajde, ajde. Znaš te kod, evo. Ko je to izašao s kola, ko je to bilo? Žuti, a? E, jesi vidio, jesi vidio? A brate, što radi ovo? Druže, bravo.